Sarpijeva zelena boranija sa piletinom. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog videa i uživaj u ovom videu. Evo što nam je potrebno za današnji recept. Ja ću koristiti piletinu, znači imamo 2 bataka, 2 karabataka i 2 krilca. Vi možete koristiti belo meso, možete i bez mesa. Ali pošto ja znam da boranija na ovim našim prostorima uopšte nije popularna, dosta ljudi znam koji boraniju ne mogu da smisle, tako da evo, treba nam malo šargarepe, malo korena peršuna, par čenova belog luka, možete koristiti i luk u granulama, jedna glavica crnog luka, malo brašna za zapršku, malo crvene paprike, slatke, suvog začina, ja koristim vegetu, biber. Šta ćemo da uradimo prvo? Prvo ćemo da iseckamo ovaj luk, ovu šargarepu i ovaj koren peršuna, pa ćemo da nastavimo ovaj recept. Evo, isekao sam ovo povrće, sada ćemo da stavimo ovako jednu posudu na ringlu. Koristit ću hladno ceđeno suncokretovo ulje, imam jednog prijatelja koji radi hladno ceđenje ulja, tako da ovom prilikom ću koristiti malo zdraviju varijantu ovog biljnog ulja. Znači sipajte malo ulja, klasika, i sačekajte da se zagreje. A vi ako nemate to suncokretovo ulje, koristite koje god vi imate. Tako da, sada ćemo brzinski da napravimo ovu boraniju. Ja ne znam stvarno zašto kod nas nije popularna, ali verujte mi, ako napravite ovako kako ću ja da vam objasnim, svidjet će se i onome koje ne voli. Ima dosta varijacija na tu temu, ali otprilike, evo, klasika. Idemo prvo luk. Posle minut 2 ubacujemo i šargarepu. Vi možete ubaciti neko drugo povrće, ali ja ove koristim ono koje imam. Ne izmišljam ja tu puno, kao ovi neki koji izmišljaju razno neko povrće koje nije so našeg podneblja. Volim ja da koristim neke začine, ali ajde da se ne lažemo, ovo je neko naše starinsko jelo, na ovom sam ja odrastao. Evo, vrlo brzo luk je malo požutao, ubacit ćemo i ovu šargarepu i ovaj koren peršuna i ovo ćemo malo prodinstati. Sada ćemo da ubacimo meso. Znači vrlo brzo malo ćemo da propržimo ovo meso. Znači nećemo odmah da sipamo nikakvu vodu, malo da se proprži. Smanjite vatru, nemojte da bude na najjačoj vatri da ne uhvati ovo meso. Evo, malo s jedne strane, okrenete malo na drugu stranu. Evo, pogledajte kako je krenulo da se prži. Znači nećemo odmah kuvati i dinstati, nego malo ćemo popržiti na ulju, kao što ja sad radim. Evo, pogledajte kako se već malo zarumenalo. Evo, još jednu minut, 2, ne više. Evo, ukupno nakon jedno 5 minuta dinstanja, prženja, to jest ovog povrća i ovog mesa, sada ćemo malo da sipamo vode, ne mnogo, dodavat ćemo vodu malo po malo. I da, ono najbitnije, ja vam nisam pokazao koju boraniju koristim. Znači koristim, evo, ovu zelenu boraniju, ovdje piše na pakovanju da je potrebno da se skuva 10 minuta. Znači nećemo odmah da ubacimo, da se ne bi ubili svi vitamini i sve ono što valja u ovoj boraniji, znači posljednjih 10 minuta ćemo ubaciti, tako da, pošto je ovo kilo previše, ovo ja ću ubaciti malo manje, znači bit će više mesa, manje boranije, tako da ovdje ćemo malo po malo dinstati, dodavati vodu, otprilike dinstat ćemo jedno 20 minuta, ne više, i onda kad ubacimo boraniju dinstat ćemo još 10 minuta, tako da ukupno ovo jelo ne treba da se sprema više od 30 do 35 minuta, 40 maksimum, nećemo da ubijemo sve ono što valja u ovoj boraniji. Evo, ja ću sada da ubacim suvi začin. Otprilike, ja već znam koliko treba, ali kasnije ćemo probati pa ćemo da dodamo ako treba još. Na laganoj vatri, jedno 20 minuta dinstamo pa nastavljamo. Evo da vidimo kako napreduje. Dodat ćemo još malo vode. Evo ovako. I dok se ovo dinsta, uzet ćemo jednu ovakvu posudu. Ubacit ćemo jednu kašiku ili jednu varijaču brašna
Ovo mi je takozvana hladna zaprška, znači ne kao za pasulj ono da se prži na masnoći, nego ovako, bukvalno sa vodom vidjet ćete. Evo bacite malo brašna, malo paprike, tu ćemo da sipamo vodu i sada ćemo to ovako da promešamo. Dok se ovo dinsta ne gubimo vreme, znači pravimo ovu hladnu zapršku. Evo nakon 15 minuta, nemojte se držati strogo nekog tajminga jer zavisi kako meso vi spremate, da li je to piletina, starija, mlađa, da li je kokoška, da li je ćuretina. Evo kao što vidite, čim je meso krenulo da se povlači sa kostiju, ja znam da je ovo pri kraju i pipnete lepo, pogledajte. Meso je mekano, vi sada možete, ako ne želite da imate ovako sa kostima, možete da povadite ovo meso, da ga otkostite i da vratite meso bez kostiju. Ja to sad neću da radim. Evo odvojio sam 400 grama ove zelene boranije, nju ću da ubacim sad ovde. Ovo što smo promešali, ovu zapršku, ćemo da prelijemo odozgo. Dodat ćemo još malo vode. Evo dodat ćemo još malo vode. Ne puno. Dodat ćemo, ja ću ubaciti 3 čana belog luka, vi možete ubaciti i manje, ako ne volite beli luk i ne morate da ubacite, možete ubaciti beli luk u granulama. Evo sada ćemo ovo da promešamo, da vidimo da li još treba tečnosti. Ja ne bi više ubacivo. Ne želim da to bude supa, nego želim da to ima neku gustinu. Sada ću da ubacim malo zamrznutog peršuna, ako nemate sveži, možete ubaciti suvi. Ja koristim ovaj moj koji imam organski, koji proizvodim u mojoj bašti. I sada ću da pobiberim. I sad ćemo da poklopimo ovo, da nastavimo da listamo još jedno 10 minuta pa ćemo da probamo. Ako bude trebalo, dodat ćemo malo soli. Evo, ušli smo u 10. minut od kako smo stavili boraniju. Sada ćemo da vidimo da li je ona kuvana. Evo, izvadit ćemo. Treba još malo, još minut, dva. Sada možete da probate. Ako vam je gusto, dodajte još vode. Ako treba soli, dodajte još soli. Ja ću ubaciti još bibera. Još malo bibera ću da ubacim i ubacit ću još malo peršunog lista, pošto volim peršun, a i on je jako zdrav. Ne može da vam škodi nikako. Peršun je skroz ok. Peršun su koristili u starom Rimu gladijatori, verovali ili ne. Evo, sada ću još jednom da promešam. I komotno sada možete da ugasite vatru. Ovo će da se krčka narednih sigurno još 5 minuta, da ne trošite struju bez veze. Znači sve ukupno 10 minuta boranija, 15 minuta meso, ukupno 25 minuta i evo, ugasio sam vatru. Pustit ćemo još jedno 5 minuta da se krčka, tamo malo da se prohladimo i onda ćemo da sipamo u tanjir. Evo, došlo je vreme da probamo ovu boraniju. Prošlo je ne više od 45 minuta sve ukupno sa seckanjem luka i dinstanjem luka. Evo, sada ću da sipam ovu tanjir, ne vidite kako je ispalo, znači ne treba ovo kuvati, ubiti ovu boraniju da se raspada. Ljudi ovdje greše, prave mrtva jela, znači ono bukvalno kuvaju satima, nešto sat i po dva i onda šta jedeš, smeće jedeš. Evo, pogledajte, ako mogu ja, može svako ovu sarpiju boraniju bi svako jeo i onaj koje mrzi i mrtva usta, što bi ja rekao i šale. Ako ti se svidio ovaj recept, lupi like, komentariši nešto, zaprati me ako već nisi, tako pomažeš rad moga kanala. Vidimo se u nekom od sljedećih recepata. Puno pozdrava od Srpija.